uvek isprema njena se. Kosa mu je poput vatre najbrži je. Pokus mi je kunica srma u igri kes. Ovo je dan koji živi Johnny Test. Prvi opisa sa sobom vodi svog. U šolju kafe bude lica prijatno. Dok mama radi, tata čuva čistu svest. Glasom bum, prati dum. To je Johnny Test. Agenti, ekstremisti, mesečari i pretoglavi. Majmun, igračke, bolje par za sve. Tako živi on, uvek tera po svom. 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 Daj, Johnny Johnny protiv Bling Blinga. Dobro jutro, predivni brate. Koristile smo ovaj televizor za naučni projekat, pa smo mislile da će da ti se dopadne. Napravili smo za tebe mašinu za pranje zuba. Sad više nikada nećeš morati ručno da pereš zube. Pranje zuba, ispiranje, pljuvanje. Žitarice, jaja, bombone I stripovi. Da li je ovo sve ili ima još? Ovo je sve što ima. Šta želite? Dan zaljubljenih je. Ne želim to. Dala sam ti televizor i drugara za pranje zuba i slatkiše. Treba mi oružje. Mnogo oružja. Turbo vremeplov i velika ptica grabljivica. Važi. U redu, da vas vidim. Želim da izađem sa Suzanom Test i da bude moja ljubav. Šta ćete da uredite? Super ljubavne čokoladice. Primorat će Suzanu Test da se ludo zaljubi u vas. Kako da je nateram da pojede? Ne morate, gledajte. Volim te, Bling Bling. Samo napravite kontakt bilo gde. Ne mora da se pojede. Neće ni znati šta ju je strefilo, osim mojih usana. Ovo će da bude mnogo lako. Srećan dan zaljubljenih, Evgenije. Da li je to suri orao? Si visoko, još je opasniji. Bez veze! Čekaj, pusti me, čekaj! Treba će mi neki bolji plan. Podmitila je Johnny-a da je zaštiti. Zato treba da smislimo nešto bolje ovog puta. Možemo da ispalimo iz ljubavnog tenka. Kako to radi? Ispaljuje kanistre ljubavnog gasa koji će da natera Suzanu da se zaljubi u vas. I nema načina da je Johnny ovog puta zaštiti ili me zaustavi? Ovo deluje! Uskoro će Suzana Test biti moja! Hej, Evgenije. Šta ti radiš tu? Samo štitim svoju sestru od tvoje ljubavi. Pa ako vi ste tamo dole, ko je gore? 5 divljakuša. Vratio si se u prošlost? Samo za tebe, druže. Mali brate, tvoje veštine zaustavljanja Bling Blinga su sjajne. Hej, kad poznaješ neprijatelja tako dobro, uđeš mu u glavu, razmišljaš kao on i pobediš ga. Da li je to iz filma Brzog Mekkula? Zapravo je iz knjige. Sjajne stvari koje sam rekao na filmu. Pokušajmo ponovo. Zaista smo mnogo uzbuđeni zbog sledeće stvari. Muzika. O, mislite da ja pevam? Ne, imate grozan glas, gospodine, ali smo napravili samo svirajuću gitaru. Devojke vole muziku, a još više muzičare. Pokušajmo. Ovo je nešto najdivnije što sam čuo. Upravo sam se zaljubio u sebe. Pošto ovo nije oružje, ni Johnny Test neće da koristi oružje protiv vas. Nije takve prirode. Kakva je to muzika? Kratko je trajala, ali je mnogo lepa. Nikad nećemo znati. Dobro, Evgenije obično odustane nakon 3 pokušaja. Bezbedna si do sledećeg praznika.
Stvarno? Siguran si? Da, sigurno je na svom ostrvu i utapa tugu sladoledom gledajući tvoju sliku. Ne mogu da pobedim Johnny-a, niti ću da osvojim Suzanino srce. Žao nam je, gospodine, ali imamo još jednu ideju. Samo pogledajte. Wow, koji je plan? To je efekat superheroja. Lois Lane voli Supermana, Mary Jane Spidermana, A Suzana Test će da voli Dijamantmena. Giganto Kong će da zgrabi Suzanu, odneće na vrh najviše zgrade u Gicogradu, a ja ću da je spasem. ključno je da se ne pokažete. Zaljubit će se zapravo u misteriju. Onda će da strgne masku, da otkrije koste i tada će konačno da previdi vašu ne baš privlačnu spoljašnjost. Hej, kažeš da sam debel? Ne, jednom kad otkrije, Suzana će shvatiti kakav se sladak i nežan heroj krije u vama. I ako mi Johnny prepreči put... U redu. Može da bude malo grubo, ali Giganto Kongu, hvataj Suzanu Test! A, ne mogu da verujem da je krenu u četvrtu rundu. Probaj da ga ošamutiš. Šta se dešava? Ne brini, sredit ćemo ovo. Dobro, Evgenije, dosta sam se petao za... Johnny, pomagaj! To nije bling bling. Reporter Đura izveštava da je jedna gorila odvela devojku na vrh Gicogradskog tornja. Kako će to da utiče na naš saobraćaj? Najgori dan zaljubljenih. Ikada. Spasit ću te, Suzana Test, ali prvo... Ko si ti? Ja sam Dijamantman. Ne boj se, Gicograde, uvek ću biti tu da zaštitim naš grad i lepe devojke koje se zovu Suzana Test. Bilo gde! Wow, vidite na nebu, to je... Nemam pojma ko je to, ali izgleda bolje od tebe. Šta? Hej! Usnije zveri. Ko si ti? Dobro delo. Hvala ti mnogo. Kako si... Tako... Moj brat... spuštaj me, Johnny, ovo je uvrnuto. Mara je napravila odelo i mnogo je dobro. Eto ti sad! Trebalo je da spasem ja nju, a sad neću ni tebe da spasavam. Ej, ne krivi mene. Suzana je ta koja te odbija. Da, ali ne mogu nju da uništim, volim je. Zato se pripremi za svoju poslednju bitku sa mnom, Johnny Test, jer je moje delo neuneštivo. Evgenije, donekle mi se dopadaš. Od uvek. I ti meni. Ali sada ću da ti pokažem... Narode, ovo izgleda kao ozbiljna bitka. Idite unutra, zaključite vrata, jer postaje baš gusto. Ne morate da zaključavate vrata. Želimo da uništimo jedan drugog, a ne grad. Zbogom, Johnny Test! Borimo se odavno i znam sve tvoje poteze. Ja znam sve tvoje poteze, Johnny Test! Šta se dešava? Da li Johnny pobeđuje? Napeto je. Ali napravila sam Johnny-u neuništivo delo. Da, i bling blinga ima. Nisi valjda. O, bit će ovo duga noć. Reporter Đura izveštava o bici već 6 sati. Iskreno, malo sam se umorio, zato idem po kafu i možda vam se javim ujutru. Ne možeš da me pobediš. A ti ne umoran sam. Odustajem. Preumoran sam. I ja. Nemoj više da se borimo. Previše sam se zamorio. Izgubio sam ceo dan, a mogao sam da se glupiram kako se meni hoće. A ja ću da provedem još jedan dan zaljubljenih. Sam! Da li je mnogo ako tražim samo da pojedem sladoled? Kao u bioskopu. Pa, ko je pobedio? Izjednačeno je.
I Seko, zar ne možeš da izađeš sa njim? Šta? Sigurno si udario glavu. Samo popij sok sa njim. Ne moraš da se udaš za njega. Ne tražim da se uda za mene, osim ako ne želiš. Barem jednom nemoj da si sebičan. Jer ne mogu ovo da radim svake godine. Ajde, ako popiješ sok s njim, nećeš umreti. Treba da nas uveri da neće biti pipanja. I bit ću tu da te zaštitim. Ovo je moj najlepši dan zaljubljenih u životu. Ne mogu da verujem da ovo radim. Priznajem da si napravila sjajno delo. Neuništivo. Hvala. Sviđa mi se naš sastanak, Suzana Tess. Ovo nije sastanak. Sukob Johnnyjevih sestara. Juhu! U redu. Volela bi da imam smelosti da pozovem Gileta da izađemo. I ja. Ali zašto ti želiš da ga pozoveš kad znaš da sam ja bolja devojka za Gileta? Stvarno? Jer prema ovim proračunima ja bih bila bolja Giletova devojka. Ne, ja bih. Ne, ja bih. Ja bih. Ne, ja bih. Ja, kažem ja. Ne, ja bih. Ja. Ne, Suzana je u pravu. Ona je bolja za Gileta. Ha, eto vidiš. Lično mislim da bi Mara bila bolja Giletova devojka. Eto vidiš ti. Dame i gospodo, dobrodošli na veliki okršaj sestara. Dve devojke imaju cilj da unište jedna drugu, kako bi zabavile brata i njegovog psa. Zar vas dvojica nemate nikakva pametnija posla? Ne, U redu. Sigurno postoji bolji način da rešimo ovaj problem bez nasilja. dobro. Zašto obe ne pozovete Gileta? Vidjet ćete koga će da izabere. O, molim te, to je Hej, to je u stvari dobra ideja. Da, hej Gile, svrati ovamo ti plavokosa gromado. Juhu! Šta se radi, Johnny druže? Moje sestre žele da te pitaju nešto. Imaš sestre. Sjajno. Šta je bilo, devojke? Pitajte. Čudne su. Vidimo se, Johnny. Baš ste bedne. Skroz su bedne. Znamo. Ali ne znam šta da radimo. Treba vam malo smelosti. Zar nemate neku komoru ili laser koji bi vam dao snagu da osvojite Giletovo srce? Izgleda da ovog puta treba da se eksperimentiše nad sobom, a ne nad Johnnyjem. Nećemo da dozvolimo da eksperimentišete na... Hej, u stvari, to je sjajna ideja. Odlično! Sada smo mi genijalni naučnici, a one su pravi zamorčići. Znam, osjećam se pametno s ovim naočarima. Možemo li da počnemo? Smelost je kada nemaš straha. To je kada prihvatiš svaki izazov, makoliko lud bio. To je... Kad si previše šašav da znaš da je nešto opasno. Da zaključimo. Treba da uzmete moju smelost umjesto svoje slabosti i izgrabite Gileta. Tako je. Uzet ćemo tvoj DNK, izdvojiti deo zadužen za preuzimanje rizika, ubrizgati ga u nas i pozvati Gileta na sastanak. Ako je to put kojim želite da idete, to je onda pogrešan put. Imaš li bolju ideju, profesore psu? Ako želite smelost, nemojte dečačku, već životinjsku. Zamislite da imate smelost neuništivog lava, istrajnost žderavca i super šarm kao što ga ja imam. Šališ se? Imam više smelosti od svih tih životinja. Slažem se sa njim. A ja sa psom. Ajde, Suzana, da se kladimo da ćeš ti, a ne Mara, izaći sa Giletom večeras. Ne, jer će Mara da dobije smelost životinja iz ovrta i ona će da izađe s Giletom večeras. Uradimo to. Izvucimo smelost. Šta sad čekamo? Treba sve da napravimo. Hoćete li da požurite više? Gotovo je za sekund. U redu, neka isisavanje počne. Wow, kako brzo. Osjećam da radim nešto glupo. Sad je na nas red. Idemo brzo, dušo. Osjećam se...
dobro. Mislio sam da nikada neću ovo reći, ali nauka je zabavna. Vreme je da Gile bude moj. Ne već moj, Biće moj! Možda je ovo bila loša ideja. Koga je briga? Mnogo je zabavno. O, Gile! O, zdravo čudne devojke koje ste se preselili u Johnnyvu kuću. Au, baš će da mi nedostaje te klinja. Hoćeš da izađeš sa mnom? Opa, ja... Zar ne bi radi izašao sa mnom? Jeli, Gile? Osjećam se kao da sam pao sa trampoline, udario glavu i sad imam gadne halucinacije. Izaći ćeš sa mnom večeras. Pomoć! Premlad sam za izlaske! O, znači tako izgleda kada eksperiment krene u lošem pravcu. Aha, a mi treba da spasimo Gileta. Da, pomozimo mu. 1, 2, 3, gili, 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 gili. Golicanje uvek upali. Johnny! Vratio si se u kuću! I... Zar su porasle? Vreme je da ovo rešimo jednom za svagda, a to znači da završim sa tobom! Nemaš dovoljno smelosti da me uništiš. U pravu si, ali znam gde da nabavim još. I ja, u laboratoriju. Uništit će jedna drugu, a onda i nas, pa ceo grad. I jedino što nedostaje je moj tata koji mi govori: hoću da opet budu normalne do večera ili sam nadrljao, i on stoji iza mene, jel da? Želim da počnem ovaj razgovor sa nisam to uradio. Ne znam šta je to, Johnny, ali bolje da se Suzana i Mara vrate u normalu do večere ili si nadrljao mnogo. Gde je našla pećinskog čoveka? Ovo se neće dobro završiti. Treba da ih zaustavimo pre... Mora sa mnom, Gile, sa mnom. Postoji pouka u svemu ovome, ali ne znam koja je. Treba da ih vratimo u komoru i izvučemo smelost tako da se vrate u normalu. Sjajna ideja, zamolit ću ih lepo. Izvinite, devojke, ali... Da ih zamolim, loša ideja. Možemo da zgrabimo neko opasno oružje iz laboratorije i primoramo ih da se vrate u kabinu. O, ispaljivač cvetnog gasa za omamljivanje. To će da radi. Ovo je obično deo kad nas svoj tata upozori koliko nam je malo vremena preostalo do večere. Johnny, večera je za 30 minuta, u velikoj si nevolji, druže! Suzana i Maro, naređujem vam da stanete i da pođete lagano sa nama u laboratoriju. Brzo, upotrebi omamljivač! Šta? Naopačke sam ga postavio. 5 minuta do večere! Ležali smo 25 minuta! Brzo, kako bi Suzana i Mara rešili ovaj problem da se radi o meni. Ali sad se ne radi o meni, već o njima. Pomozi mi! Rekle bi da je njihova agresivnost posledica ljubomore i jedini način da se smire i umanje njen efekat je ili da postignu svoj cilj, ili da unište jedna drugu, ili... Ili da izađu sa Giletom. A ti umeš da imitiraš Gilet, jel da? Hej, Johnny! Vratio si se! Ove nove komšije su zle i... Brzo, još 1 minut do večere. Nećemo uspeti! To nam je jedini plan koji imamo. Sada pozovi sestre na izlazak, hajde! Vamo! Hej, Suzana i Maro! Ej! Komšija. Sviđate mi se obe jednako mnogo i mislim da ste obe sjajne devojke i mislim... Uspeva nam, još
Baš bi volao da izađem s vama obema, ali da budete normalne, jer vas se sad mnogo plašim. Mislim... To! Gile dolazi na večeru, treba da se spremimo. Šta se desilo ovde? Koga je briga? Imamo sastanak s Giletom! Johnny, večera! Wow, imao sam strašan san, da su me otela neka čudovišta i da su htjela da me pojedu. Jezivo! Hej, hoćeš da stratiš na večeru sada? Brzo! Važi. Komšija Gile! Wow, Johnny, nisam znao da imaš sestre. Znam, Gile, znam!